Kosovska žitnica, rodna i plodna vekovima. Zbog toga su se o ovo parče zemlje otimala mnoga carstva. Jedna su padala, druga se uzdizala i tako je ovde svako pomalo ostavio traga. Spoj različitih tradicija i kultura vidi se i osjeća u arhitekturi, govoru, pesmi, ali i u tradicionalnoj kuhinji. Tu gde se od žita živi, o njemu se i peva, a u narodnoj srpskoj kuhinji se najčešće spremaju jela od testa i mesa koja se peku. Kosovska pogača, originalni srpski specijalitet, priprema se na čitavom Kosovu sa malim razlikama od sela do sela. Kosovska pogača nije samo posebna vrsta hleba. Ona je nešto više od običaja i tradicije. Sprema se u čast novorođenčeta, krsne slave, verskog praznika, za svadbu, ali i za pogreb. Ne kaže se badava da je život kosovskog Srbina omeđen pogačom, belom i mekom, kako će nam upravo umesiti Jelena Aksić iz Lapljeg sela. Za pripremu jedne dobre kosovske pogače potrebno nam je 500 ml vode, kilogram brašna, jedna kašika kvasca, jedna kašika šećera, malo peciva, kašika zejtina i kašika soli. Sipam kašiku kvasca, kašiku šećera. 500 ml mlake vode. Kad se kvasac malo otopi, malo sačekam 2-3 minuta, dodam brašno. Sačekamo jedno 10 minuti da kvasac nadođe i onda dodajemo kašiku soli, da mera ne bi bila sve po kašici kao što ste pitali. Evo, ja ću rukom da dodam so. Nije li to mnogo soli? Nije? Nije. Probat ćete. Evo, i zejtin ću otprilike da dodam. Malo peciva. Sada kad kvasac nadođe, dodajemo brašno i mesimo pogaču. Kod nas Kosovaca na svadbi žena koja mesi pogače, za nju nema mera. Česma, voda, džak brašna, mesi sve dok treba. I sve joj pogače uspeju, ja? Pa desi se i da ne uspe, ali Bože moj, uglavnom uspe. Znači, kosovska pogača je obavezna ako dočekujemo važnog gosta. Gost bez pogače nije dočekan kao što treba. Sada šta radimo? Sada razavijemo, ja? Da. Da razvučemo testo. Pogača se šara za svadbe i kada ona pogača koja se lomi iznad mlade, kad dever ulazi kod nje, mesi se slatka i šara se.
Vreo je avgustovski dan, mi smo na polju, nalazimo se u selu, puno je muva. Ovo je jedini način da ja pomognem Jeli da završi započet posao oko pogače. Da. Šta smo sad uradili? Znači, Stavili smo pogaču u tepsiju, premazali zejtinom, posuli malo brašna da bi se bolje strugla. I sada ćemo pogaču da pokrijemo krpom, da bi nadošla. Ona će tako da odstoji jedno 15 do 20 minuti, sve zavisi od sobne temperature. Posle toga stavljamo je u vruću rernu. Rerna treba da bude zagrejana na 250 stepeni. U rerni se peče oko pola sata. Evo, pogača je nadošla. Sada treba da je malo izbodemo, da bi imala oduška dok se peče. To obavezno treba da se? To obavezno. I sada je stavljamo na koju temperaturu? Temperaturu 250 stepeni. I koliko je potrebno da se ispeče? Potrebno je pola sata, ali temperatura se posle 10 minuti smanji na 200 i to se peče na tiho. Gotova je. Sada nam predstoji struganje. Kora ostaje, ali skidam ovo brašno što je oduzgo posuto i onaj zejtin što sam premazala. Žubor voda žuborila, džanumbre, džanumbre, žuborom je nadvisila, oh lele. Setnu pesmu dva slavuja, dva bubula, dva zumbula. Setnu pesmu dva slavuja, dva bubula, dva zumbula. Za iznenadnog gosta ili radnike u polju, vredne srpske domaćice spremale su i spremaju prepeć. Kaže li se prepeć, propeć, kako se kaže pravilno? Pa ja, otkako znam za sebe, mi kažemo prpeć. Sad neko kaže prepeć, neko prpeć, kako ko. Šta je to? Ajde, ja ću da ga zovem prepeć. Ajde, vi ga zovete prepeć. Šta je to u stvari? To je neka vrsta pite, je li tako? To je jedna vrsta pite koja se pravi isključivo sa jaja i mleko. Ja se sećam kao mala, ona se mesila kad neki gost značajni dođe, recimo kum, stari svat. Kad ovako dođe, ne na svadbu, nego ovako kad navrati. Ili se spremala kada se žnje, kad se kopa, kad se nešto posebno radi u polju. Koviljka, šta radiš ti to? Niti šta meriš, niti Ne. vage nema, kašičice nema? Ne, Nego? ja to sve od oka. Uvek sam tako radila i nikad nisam pogrešila. A šta je onda potrebno toliko da bi to od oka moglo? Mislim, ja bi pogrešila. Ne znam koliko tu ima soli, koliko ima brašna. Za koliko ovo sada brašna što smo sipali? Ovo ću da napravim pitu za ovu tepsiju. I koliko tu ljudi može da jede? Pa recimo može dobrih 4. Jer mora svaka žena sa Kosova da zna da pravi Ne, ne pit? mora, Mislim, bilo nego bi dobro. ona koja voli da radi, ona koja voli da jede, koja voli da pripremi deci, mužu, tu gde živi. Znači, ne mora da zna svako.
se pravi neki prepeć posebno za muža? A, to po zasluzi. Sada pravim testo za pitu. Sad ćemo dobro da ga izradimo, ovo testo, da bude glatko. Koliko ti treba vremena otprilike? Pa za minut, dva. Koliko nam kora potrebno tu? Dve. Dve kore. Jedna dole. Jer to u stvari jeste poenta. Prepeć se u stvari sastoji od dve kore, je li tako? Da. Kosovačke pite su mahom od dve kore, ali ovo je specifična pita koja ne sme da izađe, ne sme da ispliva tečnost, začin. A ove druge pite prave se, nema šanse, tu je recimo pita sa zelje ili kupus, to je lako pravi, ali prepeć je specifična pita da se pravi. Znači, kod tebe nema ništa ni po satu, ni po meri, nego sve od oka. Sve od oka. Inače, testo se ne seče nožem, nego se kida rukama. Zašto se ne seče nožem? Pa tako ne bi trebalo. Nož je da seče, a testo je brašno, svetinja, hrana. A zato što se to smatra svetinjom i onda tu se nož ne upotrebljava? Da. E sad, vidite, jedna kora mora da bude veća, jedna manja. Ova kora veća ide odozdo, a ova kora manja ide odozgo. E sad ćemo da razvijemo ovu koru i da premažemo sa mast. Isključivo ide mast, ne ide ulje, jel? Ne ide, nije dobra pita sa ulje. Isključivo ide mast. Jesu ljubomorne kosovske domaćice da pokazuju drugima, da govore o receptima? Nadmeću se. Jel? Da. Moja bolja pogača, moja bolja pita. E, sad ćemo da stavimo mast. Opet sve od oka radimo? Sve od oka radimo. I onda uđeš u štos. Može pita da se pravi na nekoliko načina. Recimo, sad ovaj način pravila je moja majka. Pošto mi nije tu nož, ja ću na ovakav način da napravim. A može pita da se pravi od onih sitnih, kako mi kažemo, krvajčića. I da se svako posebno razvije, pomasti i bude jedna kora sa 8 onih krvajčeta, a druga recimo sa 12. E, to ti je donja kora. Sad ćemo ovu gornju. Neko posebno brašno potrebno za prepeć? Što je bolje brašno, to je bolja pita. Šta znači bolje? Meko, tvrdo? Meko, a najbolje je da se promeša meko i tvrdo. Pola meko, pola tvrdo. Koviljka, šta radimo dalje? Sada čekali smo koliko? 15 minuta? Da. Sada razvijamo donju koru i stavljamo u tepsiju. Tepsiju smo premazali mašću i sad ćemo da je stavimo. Moramo da bude malo veća zbog tog protoka da ne pretekne, kako mi Kosovci kažemo, da nam ne pretekne prpeć. Kad se stavi u tepsiju sve kako treba, jel ona posle isto treba da ostane, da stoji neko vreme? Ne. Ona se brzo stavlja u spored da ne bi začin izašao. Ovo pripremamo koru da bude bezbednije. Borit ćemo se koliko god možemo da jaja ne izađu. Nadamo se da neće. Pošto nismo napravili ovo da bude gušće, pa ne bi izašlo. A onda nije prpeć. Onda je neka druga pita. Onda je neka druga pita sa sirom.
sad ćemo da stavimo malo brašna, da se ove dve korene spoje. Sad dolazi taj najteži deo, kako ćemo da spojimo dve kore. Čekaj, Koviljke, ti sad stavljaš Koru koru na koru, pa tek onda stavljamo... Začin, A ovdje smo rekli samo su jaja i mleko. da. Sad pravimo rub. Taj deo posla, gde bi trebalo dobro da ga napravimo, da se dobro pita zatvori. Taj rub je u stvari znak prepeče. Presudni deo za pitu, da pita da začin ne izađe. Sad smo znači ovdje ostavili jedan otvor Da. u koji ćemo da sipamo jaje i mleko, odnosno začin za prepeče. začin i to smo zatvorili. Morat ćemo malo da ga osiguramo. Stavimo malo brašna. Sada što stavljamo? Sad stavljamo malo masu od ozgo da bi se ova kora malo zamastila. Sad idemo pravac špor. Stani vodo, ne žubori, džanumbre, mladog momka ne odvodi od mene. Bez njeg nema milovanja, radovanja. U smiraj vrelog avgustovskog dana usledio je zasluženi odmor uz zalogaje tradicionalne hrane. Milovanja, radovanja. Prvo sebi. A zašto prvo sebi? Tako ide, jel? Tako ide ko nije za sebe, ne može da bude ni za drugog. Hoćeš i ti prvo sebi? Ne. Pita ne ide tako. Pogača ide. Mladog momka odvodio Prvo od meni. mene. Mladog momka tankoviju ubavliju šećerliju. Kod Kosovaca se za džabe ne kaže. Ako si na Saba vredno radio, u akšam si hleb zaradio. Ubavliju šećerliju. Stan mesečene zahod. U sljedećoj epizodi ukusi tradicije nas vode u Kosovsko Pomoravlje. Kako se pripremaju filija i tarator, otkriće nam domaćica iz Donje Morave.